Ti si prvi počeo da varaš. Pa jesam, pa šta? Pa ništa. Pa šta? Pa ništa. Pa šta? Pa ništa. Ti! Šemi! Mi! Šemi! Mi! Šemi! Jel sećaš da stalno tako smo se svađali kad smo bili deca? Pa šta? Pa ništa. Praznična trilogija. Subotom u 8 uveče. Na RTV u 1.